Dobrodošli u čarobnu kuhinju. Danas pripremam jedan jako interesantan hleb ili pogača, šta već, punjen belim lukom. Pa da vidimo šta nam je potrebno. Za testo je potrebno 140 ml toplog mleka, 6 g kvasca suvog i 15 g šećera. To ovako izmešam da se malo istopi. Da se kvasac istopi. Evo, kvasac se istopio i sada dodajem jedno jaje. Mešam isto. 300 g brašna i 5 g soli. Sada ću malo rukom. Dodat ću 20 g putera i 40 g krem sira. Sve to dobro izmesim. Evo, testo sam ovako izradila u činiji. Sada ću malo i ovako. Sve mi se uvrće. Koliko izmešivam. Ali bitno je da testo bude lepo glatko. Vidite kako je lepo glatko testo. Sada sam činiju podmazala sa puterom i ostavim da testo nadvođe. Ostavim da testo nadođe sat vremena. Nakon sat vremena evo testo. Prelepo je. Vidite. Malo ću posuti brašnom i razviću testo u pravougaonik. Ovako jedan pravilan pravougaonik, koliko može. Ali testo je lepo pa može. Sada ću pripremiti premaz. Biće mi potrebno 70 g putera, koji ću malo ovako izraditi. 36 g luka belog, ovako sitno iseckan ili kroz onaj pasir. Dodam 16 g meda. Malo čarobnim štapićem. I ovako jednu kašiku ili 1 g suvog peršun lista. I sve to sjedinim. I sa ovim premazom pređem preko testa. Ravnomerno rasporedim. Kada sam ovako ravnomerno rasporedila, isečem na 3 jednaka dela. I sada ove lente podelim na 4 dela. Ja sam pripremila ovaj kalup za hleb. Stavila sam mastan papir. Može i bez njega, ali meni ovako sigurnije. I sada ovako. I ovako uspravno
stavim. Pošto je ovaj moj kalup veći, ja ću ovde napraviti branu. Sad se ovako odmara. Za ovaj kalup trebalo bi mi dupla mera. Pre nego što ću staviti da se peče, premazat ću žumancetom. I još ću malo posuti sa peršunom. Sada ide na pečenje. Rernu sam uključila na 170 stepeni, 30 minuta će se peći. Evo, hleb je pečen. Malo sam premazala sa puterom gore. Sad ćemo da vidimo kakav nam je hleb. Ovo je moj hleb sa belim lukom. Hvala što me gledate. Ako vam se video sviđa, ostavite mi like ili komentar. Preplatite se na moj kanal besplatno.